Počelo je i drugo poluvreme, poslednje utakmice koje ovde u Sloveniji igraju fudbaleri Čukaričkog protiv izraelskog Aždoda. Posle prvog poluvremena, ekipa Čukaričkog vodi 1-0, jedini gol postigao je Šapić u 36. minutu meča. Docić je lepo centrirao, a Šapić je glavom. Poznat je po tome, već nekoliko sezona, svake sezone dao od 2 do 5 golova u šampionatu, je odlično šutirao, lopta ispod prečke završila u mreži. Stevanović je dobro došao da interveniše ispred Montarija. Montari igraš sa brojem 13 u timu Aždoda, vrlo zanimljiv igrač, dosta je nezgodan u tom smislu što je brz, ubacuje se stalno, čak hoće da dribla i da centrira. Bio nekoliko situacija, nisu bile neke šanse posle njegovih prodora, međutim, vidi se odmah po igraču šta može da pruži, tako da se Stevanović ovako baš naradio kada je Montari u pitanju. Lopta ide na desnu stranu, ali nema šanse da je stigne. Ovdje imamo samo koji je tu igrač, da li je to, ne, nije Or. Mislim da je u pitanju novi igrač, broj 10, Musa. Novi igrač u timu Aždoda. Inače, naš internacionalac Cvetković, prošle godine proglašen za najboljeg defanzivca izraelske lige, je igrao neke pola sata i napustio igru. Pustio je Roganović da lopta ode u aut, pardon, u gol aut, hoću reći, tako da će golman Petrović vratiti u igru. Vrlo korektna igra Čukaričkog u prvom poluvremenu. Rekao se već ove posljednje utakmice na pripremama, koje ima uvek posebnu težinu, ali igrači su već umorni, čekaju da što pre krenu kući, da odu kući, tako da su vrlo, vrlo korektno odradili u utakmicu, koja je ono što se kaže prava prvenstvena, jer Aždod je ekipa koja je zauzela prošle godine treće mesto u izraelskoj ligi. Izraelska liga je vrlo, vrlo kvalitetna, svakako spada posle onih najjačih liga u tu drugu grupu po kvalitetu. Dosta dobrih igrača koji tu igraju. Njihovi klubovi, tako reći, redovno igraju u grupnoj fazi, prvenstveno lige, UEFA i Lige šampiona, pardon. Vidjet ćemo šta će biti sa Ligom konferencije. Oni takođe startuju drugog kola. Kada je u pitanju takmičenja u Evropi, čini mi se da im je protivnik i azerbejdžanski Karabag. Znati sami da je i protivnik Čukaričkom iz Azerbejdžana, u pitanju ekipa Sumgajita, Čukarički prije među drugog kola igra kod kuće. Prethodno počinje šampionat, već narednog petka, kako se stoje stvari, Čukarički će igrati protiv Voždovca. Voždovac je prošle godine pred sam kraj bio u opasnosti da ostane u društvu najboljih, ipak je obezbedio opstanak, u pitanju je dobra ekipa. A baš iz Voždovca u ekipu Čukaričkog stigao je i Janković. Dakle, Petrić na golu, onda u poslednjoj liniji su Tanasijević, Šapić, levo Ruganović i desno Stevanović. Onda su tu Docić i Milović, to jest Campbell, Čolić, sada možda bude kontra, međutim Šapić je dobro intervenisao. Stevanović. I to je aut za Čukarički. Dakle, u fazi napada su Campbell, Janković, Čolić, u sredini i ispred njih Jovanović. Nije bilo nešto puno pokušaja, nešto puno prilika u prvom poluvremenu. Ali ono što najbitnije, Čukarički postigao gol. Već je zabeležio 4 pobjede, ali sad može bude sjajna prilika. Međutim, Jovanović je kasnije sa pasom i sada rizikuje da izgubi ovu loptu. Broj 29, još jedan novi igrač u izraelskom timu. Nikako da izbaci ovu loptu fudbaleri Čukaričkog i Petrović hvata. Broj 29, broj 17 je Nauaf, broj 29 je Šalev. To je broj 20 na mesto štopera. Naor. Imaju puno, puno igrača.
skoro 27 igrača u protokolu ovde, ne znam da li će, ne vreme će dobiti šansu, naravno, ali će ih dosta dobiti šansu. Milović za Janković. Janković i Zohar, ali Zohar je uspeo da uzme ono živu loptu, što bi se reklo. Broj 10 je Musa. Rekao već da su obe ekipe smeštene u istom hotelu i pre 2-3 dana su stigli u hotel Or, futbaleri Ašdoda, tako da zaista ne znamo u kojoj su oni fazi, nisu sada s naša dvojica futbalera u plavim dresovima, ne znamo u kojoj su oni fazi priprema, ali činjenica da je izvršeno toliko izmena već posle prvog poluvremena govori da su tu negde u fazi kada se uglavnom rade one vežbe za sticanje kondicije. Još jedan prekršaj nad Jankovićem. Janković je 6-7 puta na ovoj utakmici bio na travi, ali to je njegova sudbina, s obzirom da igra na mestu krilnog napadača, da je brz, tako da će se nadobijati batina i to poprilično u svojoj fudbalskoj karijeri. Ali samo da to konkretizuje, jel da? Šapić zove Kajevića, trener Đorđević, to znači da će Kajević ući u igru verovatno umesto Čolića. Docić nije uputio loptu ka Kembelu i ka Jovanoviću. Roganović. Roganović. Prekršaj nad Roganovićem i lopta pripada igračima Čukaričkog. Dobro se gradi. Jovanović je bio u ofsajdu. Tako da lopta pripada fudbalerima Ašdoda. Traži izmenu ekipa Čukaričkog i dobit će. Tu stvari to će biti više izmena. Ako sam dobro shvatio, treba da uđe NDIJ. To znači da izlazi Janković, onoga broj 21, izlazi tamo, s druge strane terena. Kajević, to znači da verovatno izlazi Čolić. I Čolović je taj koji se priprema, to verovatno trebalo znači da izlazi Kembel. Čolović će ući onda malo kasnije, pošto je isteklo vreme za izmene. Lopta na desnu stranu, na levu stranu paradnoj dolazi Montari iz drugog plana i prolazi Montari. Prvo dobro se obacio Montari, to je na čemu sam pričao celom prvom poluvremenu, ali na svu sreću Oz nije dobro šutno. Vrlo brz i vrlo nezgodan igrač. Imam utisak da je, pardon, da je mnogo bolje u fazi napada nego u fazi odbrane. Iako se dosta korektno borio sa Kembelom, koji je pokrivao tu stranu kada je Čukarički u pitanju. Šalev je broj 29. Delovi su na početku drugog poluvremena svežije igrači Ašdoda, logično, pošto su izvršili više izmena, je sad očekujemo neku vrstu balansa, jer je i Čukarički izvršio 3 izmene. Nije stigao Nadije da zahvati ovu loptu Musa. Odlično uzeta lopta, prekršaj. Milović je sjajno intervenisao malo, preuzeo loptu.
Šapić. Čolović. Izgubio loptu. Montar je dobro intervenisao. Ali ipak nije do nje stigao Or. Tanasijević. Ali prošla je ispod nogu. Igracima Čukaričkog, da vidimo sada. Šalev. Čolović dobro interveniše. Prikaz udarac. Izblokiran pokušaj. Naua. Šut. Još jedan udarac. Muse je šutirao, pa onda treći centar šut. I na kraju gol. Pa mislim, morao je da padne gol, jer su imali 7-8 pokušaja u jednom napadu u futbaleri Aždoda, tako da su u 12. minutu drugog polovremena izjednačili na 1:1. Nisam siguran da li na kraju Šalev uputio udarac, da li je to bio broj 29. Ili je to Musa šutirao broj 10. U svakom slučaju izjednačenje i 1:1. U svakom slučaju imali su vezan jedan dosta dug napad iz više delova fudbaleri Aždoda i sada je nekolicina igrača izlazi kod njih. Izlazi Montari, izlazi Firas. Izlazi Oz, ali ipak ostaje Montari, pa da, on može da izdrži dve vezane utakmice bez problema. Idan je ušao broj 88, broj 12 Joni je takođe ušao u igru. Docić, opteka Čoloviću. Idan. Nije uspeo zadrži loptu, pored njega je bio Stevanović. Montari. Jovanović. Prikaz udarac možda ne, ipak neće moći li sami protiv svih Montari. Žali se na povredu Montari da dobije udarac. Uz glob, čini mi se. Nisam vidio koga je zakačio od fudbalera iz odbrane. Aždoda. To je dosta iznerviralo, zašto pokazuje da je Džono mišao na njega. Više bolno nego što je ozbiljno. Izvršena je izmena na golu. Jov je na golu. Koen. Pak je zadržao loptu Koen. Da su ubrzali igru sada futbaleri Aždoda. Mislim da će ovo biti korner. U 60. minutu meča. Konsultuo sam samo, ipak je Šalev dao gol broj 29, ako smo dobro videli. Lopta pripada sada fudbalerima Čukaričkog. Još dve izmene će biti izvršene. I treća izmena će biti, dakle, bit će zamenjen jedan štoper, izaći Roganović i Jovanović. Pošto se spremaju da uđu Drezgić, Tošić i Rakonjac. Petrović vratit će loptu u igru. Jovanović. Stevanović. Jovanović, Čolović.
Docić. Docić. Čolović. Nije to bio precizan pas koji je uputio Joni. Čolović. Lopta ka NDJ-u, da li će to biti jako? Jeste, ipak nije stigao NDJ. Evo, još četiri izmene u timu Čukaričkog, praktično će svi biti izmenjeni. Mislim da će samo da ostanu Šapić i Docić, ako mi se čini. Znači, izlazi Tanasijević, umesto njega ulazi Drezgić. Izlazi Jovanović, umesto njega ulazi Rakonjac. A izlazi i Docić ipak, njega menja Kovač. I Roganović je menja Tošić. Dakle, ostali su Šapić i Milović. Sve ostale izmene su izvršene u timu Čukaričkog. Kada su u pitanju igrači Aždo, da, od onih iz prvog polovremena, ostali su 13 Montari i 3 Koen. 1-1 je. Izjednačio Šalev u 56. minutu meča. Gubi loptu Milović. Dobro, sada vratili Milović i Kovač. Rakonjac. Lepo je našao Nodijeja. Čolović, Rakonjac, zadrže loptu Rakonjac, malo pre, sada se igra dešava na bukvalno samo ovom delu terena, Tošić ne vidi dobro, sunce mu bije pravo u oči. Nadija je. Ali od trenutka se izgubio u prostoru, Nadija je, tako da je otišao baš onako dosta van terena u 64. minutu meča. Da, ostao je i Stevanović. U igri od onih koji su počeli utakmicu. Još jedna izmena i u timu Aždoda ulazi broj 24, Bar. A sada izlazi, po mom skromnom mišljenju, najbolji igrač Aždoda, Montari. Izvršena je izmena kod golmana. Ja sam već malo pre pomislio da ovo nije Mišati, iako je on vrlo visok, da ga je zamenio Jovan, ali zamenio ga je Sahor. Broj 5. Odlično Stevanović. Rakonjac. Koen. Prvi
Kovač. Rakonjac. Čolović ubacuje se i Stevanović. A mislim da ga Čolović ne vidi uopšte. Kovač. Milović na stranu za Tošić. Ubi loptu Tošić. Šalev, dobar potez. Bar. Neprecizan. Bar i sada mogućnost za možda ozbiljniji napad Čukaričko, ali ništa od toga. Iako je Tošić lepo našao NDJ. Utakmica počela u 15:06, polako zalazi sunce, ali dalje je baš onaj deo da se mi nalazimo lepo osunčano, ono što bi se reklo. Koen. Šalev. Nije stigao bar, lopta mu je došla iza leđa. Polovina drugog poluvremena. Poslednje utakmice, Čukaričko na pripremama ovde u Sloveniji. 1-1 protiv Aždoda. Izraelski tim. Rekao sam već na početku da je, za one koji ne znaju možda i koji ne prate toliko, izraelski futbol osnovan je 1999. godine. Dobio ime po gradu Aždodu, koji je grad Luka u Izraelu. Ime malo specifično, iz prostog razloga što se ne zove klub ni Hapoel ni Makabi, međutim, ujedinjenjem ta dva kluba iz Aždoda došlo se do toga da se klub zove samo Aždod. Prošle godine su bili treći u izraelskom prvenstvu i to je drugi najbolji rezultat koji su ponovili. Zanimljivo je da je Čukaričko takođe bio treći i on je takođe bio treći pre nekih 6 godina. Stevanović. Trener je Ben Šimon. Uglavnom su izraelski futbaleri, međutim ima tu i Afrikanaca iz Malija, Senegala, Ugande, a takođe tu i naš defanzivac Cvetković koji je igrao prvih pola sata, ali napustio igru. Prošle godine proglašen za najboljeg defanzivca u izraelskoj ligi. Odličan pas, ali nije trebao da dira ovo loptu na Dijaje. Lopta je bila namenjena Stevanoviću, ali na Dijaje je neverovatan. Lopta često dolazi do njega. Stevanović. Žarovo Diščačka, korner, ništa od toga. Ali ponovo lopta do Stevanovića. Stevanović, Rakonjac, odložena lopta za Rakonjca, ali vraćao se iz ofsajda Rakonjac. Nije mogu da šutira Kajević, jer mu nije lopta išla. Tako, Milović. Prekršaj. Ali sudija pušta se lopta da se igra nastavi. Ima je tako nekoliko situacija u prvom poluvremenu. Igrači po logici stvari stanu, pošto je jasno da je u pitanju prekršaj, ali dobro. Štete sad što je, jer je Čukarički mogao da organizuje dobru kontru. Ovaj period igre koji je Čukarički jako dobro iskontrolisao, uglavnom je lopta na onom delu terena koji pripada Aždodu. Prekršaj na NDJ. 70. minut igre. Još 20 minuta. 1-1. Šapić 36. Šalev 57. Rakonjac za NDJ-a. Stičić je jedva. Centar šut čak korektan, ali nikog nije bilo. Ovde po levoj strani Tošić. E sad je ovo deo igre kada su malo stali na loptu futbaleri Čukaričko i sad su oni ti koji uglavnom pokušavaju da napadaju. Stevanović. Lepe pokuša se ubaci. Rakonjac.
sudija bar ima isti kriterijum. Uglavnom, masu stvari koje se kod nas svira kao faul, on pušta da se igra nastave, ali takav je, bez obzira koji igrači su u pitanju. Čolović. Kajević čeka loptu sam. Ide sad unazad Kajević. Tošić. Prilika za Čolović, odličan udarac i nema gola. Odlično šutirao Čolović iz prve u 72. minutu meča. Ostaje dalje 1-1. Napad Aždoda. Kao je u prvom polovremenu, sudijski timeout i u drugih 45 minuta. Očekujemo da se nastavi igra. Još jedna izmena, izašao Milović. Umesto njega je ušao Lukić. Vidimo da dolaze još Radojičić i Nikčević. Znači da će oni u narednim minutima zameniti Šapića i Stevanovića koji su od početka meča. Ali vrlo dobra igra fudbalera Čukaričkog u poslednjih 10 minuta. Uglavnom su tu napadaju. Zabeležili smo jedan dobar šut od strane Čolovića. Stevanović. Lukić se ubacio. Ali nije to dobro ocenio. Nadija je. Kakva je ovo bila lopta. Spuštala se Nistelo Bara, to je Nadija je. Otišao je daleko po ovu loptu golman Sahar, koji je takođe ušao u igru među vremenu. Koen je praktično jedini sad ostao na terenu od svih fudbalera koji su krenuli ovaj susret. Sahar. Šapić. Ali nema nikog od njegovih saigrača, Musa. Bar. Pokuša da se nađe neko u dubini 16-terca Čukaričkog, ništa od toga. 1-1 i dalje. Bar i Nadija je, pokazuje sudija da možda sam malo prenajavio još dve izmene u timu Čukaričkog i da onda odgledamo poslednjih 15-ak minuta ovog meča. Izlazi Koen koji jedva čekao da ga neko zameni. Da vidimo, to će biti igrač. Da vidimo koji je to broj. Da li je to 18-ica? Gaj, ne, to je 8-ica. A igra sa brojem 8 je David. David će igrati to drugog štopera. Naor je takođe ušao u igru umesto Cvetkovića. Jako je to bilo. David
Naor. Odbijena lopta od Bara, Nadija je. Lukić izborio se za nju, ali lopta ipak pripada Aždadu. Kajević odlično za loptu. Kajević ide sam Karakojncu, ipak je to bilo malo jače. Odmah je želeo da ga uposli Kajević iz prostog razloga, plašeći se da Rakonjac ne ode u ofsajd. Ali bilo je to malo jače za špica Čukaričkog. Čolović. Lopta ka Nadija Jeo, odlična lopta. Iz prve Nadija je bar, lopta je u korneru. Korner za fudbalere Čukaričkog. Trenutno nema ni jedne lopte. Ne znam s koje strane će biti, da s ove strane će biti izveden korner. Mogli bi dodaju neku loptu Čoloviću, mislim onako da se izvede korner, ali niko ne obraća pažnju na to da nema nijedne lopte. Evo, stiže sad jedna lopta. Posle jednog takvog kornera iz prvog polovremena, Docić je odlično našao Šapića koji je postigao vodeći gol za ekipu Čukaričkog. Da vidimo sada. Čolović. Čolović je, čini mi se, već centrirao Jovanovića za gol protiv, dobro ova bila situacija. Ali Rakonjac je dobro štirao, međutim, lopta je nekako išla iza njega, tako da je, nije mogu da spusti ovo loptu, već je otišla preko prečke. Ako se ne varam, Čolović je centrirao Jovanoviću za vodeći gol protiv Olimpije. David. Bar. Dobra lopta. I ovo je bilo relativno opasna kontra fudbalera Aždoda. Dosta dugo nisu prišli 16-tercu. Oni su u jednom trenutku uhvatili, čini se, igrače Čukaričkog nekako umorne, ako mogu da upotrebim taj izraz, i bukvalno su napadali i tada su izjednačili na 1-1. Međutim, već posle nekoliko izmena u timu Čukaričkog, situacija se potpuno konsolidovala na terenu, tako da naši igrači glavno napadaju. 80. minut igre i dalje 1-1. Rakonjac. Rakonjac je udario laktom Naora i dobit će žuti karton. Nije to bio skok, bili su obojice na zemlji. Nastavio je igru Naor. Upravo dolazi jedan od ljudi koji su verovatno u stručnom štabu. Aždoda i nosi masku. Inače, ovde su od pre nekoliko dana, to je bio ponedeljak, se je bio to 5. jul, su stupile na snagu neka nova pravila po pitanju maske, tako da u hotelu u kome se mi nalazimo, gde se inače svih ovih dana, moralo da se nose maske. Kazne su bile nešto nenormalne, 400-500 evra, u zavisnosti gde vas nađu bez maske u hotelu, ako se pojavi inspekcija ili ko to treba da radi. E, i kada se ruča, švedski sto je bio aktuelan u kuhinji, onda se dok se bira hrana, morate da nosite masku na licu i da imate rukavice na rukama, pošto svi pipaju, je li tako,
tanjire i ostale stvari i tako dalje i tako dalje. Uopšte one hvatače za hranu, kako se kaže sa tom tomsku, ne mogu setiti. U svakom slučaju više ne važe to pravilo, tako da od ponedjeljka ne morate donositi maske i ne morate donositi te rukavice dok uzimate hranu. Međutim, ljudi su više toliko istraumirani oko toga i toko je svima više muka, tako da svi, pola ljudi dalje nosi maske, nosite rukavice, više ne možete pohvatati kad koje pravilo stupa na snagu, u kojoj zemlji i tako dalje i tako dalje. Ali baš s te strane ovde nije bilo naporno nešto pretereno. Kajević je dobro skočio, NDA je, igra se i dalje. Dalje Kajević. I dalje Kajević. Za malo da i dalje lopta ostane kod Kajevića, ali sada Čolović. Možda prilika za centar, šut, dobra intervencija Davida. Sada Kovač iz drugog plana. Nema faula nad Kajevićem. Musa. Bar. Nadija je. I Rakonjac. Uzima loptu Rakonjaca. Učinilo mi se da će doći do lopte pre, ali ipak Bar je taj koji je stigao. Musa. I Nadija je. Jači je Nadija je od Muse i lopta ostaje ipak od Muse. A onda ga faulira Nadija, ali Musa nastavlja dalje. Neverovatni su bojice i Musa i Nadija. Tako su nekako usporeni, ali nikako da padnu. Kajević. Da smo ovdje imali veliki broj startova, ali bez faula. Rakonjac odlično za NDA, međutim, da vidimo da li će Bar ipak stići, ali NDA je uspio da se izbori za ovu loptu, koja je varao bojicu. Pa onda Musa se pojavljuje, pravo niotkuda, ali u offside, pardon, lopta je bila van terena. Joni je bio taj koji nije uspio da zadrži broj 12. Nikčević, koji je zamenio Stevanovića, Čolović, Nikčević, Nadija je odličan dupli pas, je da vidimo. Ali nema nikog u petercu, stiže Tošić iz drugog plana i uzima ovu loptu. Lukić. Još 6 minuta do kraja meča. Nikčević, da vidimo da li će uspjeti, Čukarička zabeleži poslednju pobedu, petu pobedu. Odličan prodor, ali još jedan put nije bilo nikog ovde. Tošić. Lukić čeka loptu. Rekao sam već, Čukarički zabeležu 4 pobjede na pripremama, da vidimo da li će zabeležiti 5 u ovoj posljednjoj utakmici. Rakonjac. Kovač, Nadija je, odlično dodavanje. Čolović, Nadija je, prilika za udarac Kovača. Ne, Rakonjca. Dobar je to bio udarac. Dobar udarac sa zadrškom, ono što bi se rekli, tako da su svi stali i golman Sahar, ali imao je sreće, lopta otišla pored stative. Izraelski trener Aždod je bukvalno došao do Matine ovde Đorđevića, ne bili svojim saigračima, pardon, svojim igračima u fazi odmen rekao šta da rade. Na ovakav način je Čukarički primio gol. Bukvalno su imali jedno 5 napada, jedan za drugim, ili praktično u jednom napadu 5 pokušaja, futbaleri Aždoda kad su izjednačili na 1-1. I opet na DS se pojavljuje pravo niotkuda i uzima loptu, ali već je bio pod faulom igrač sa brojem 77, Jakov. Naor. Odlična lopta na stranu gde je potpuno sam Bar. Bar. I Nikčević vraća loptu do Jakova. Musa. Zohar. Šalev, strelac iz Načevića gola. Jakov. Dobro intervenisano, Dija je izbacio loptu u aut.
još 3 minuta do kraja, plus vjerojatno 1 minut zbog onih pauza, pijenja vode i sličnih stvari. Šale, loše je to bilo. Dobro se obacivo Zohar, međutim Šale mu je bacio loptu iza leđa. Aždod spada one jače ekipe proti kojih je igrao na ovim pripremama Čukarički. Jer ona prva ekipa Radomlje je bila sasvim korektna ekipa koja je prošle godine osvojila prvo mesto u drugoj slovenačkoj ligi, sad su prešli u prvu ligu, ili super ligu, pretpostavljamo se tako zove slovenačka liga. Pobjeda od 1-0, onda u drugom meču pobjeda protiv Radomlja od 2-0, pobjeda protiv Jadrana, Dekanija, člana druge ligi od 2-0. To je bio objektivno najslabiji protivnik koji je odigrao takođe vrlo, vrlo korektno. Posledno u prvom polovremenu, u drugom polovremenu su malo pali jer ipak nemaju toliko jaku klupu, ali tu utakmicu igrali su mlađi prvotimci Čukaričkog. E onda već treći protivnik je Arsenal iz Tule, ruski superligaš, čvrsta ekipa, tu se baš onako igralo do kraja 90 minuta. Rekao sam već da je Čukarički u poslednjih 7 minuta dao 2 gola za pobedu, drugi u 83. a treći u 85. minutu. Nadije je ponovo odlično interveniše ispred Jakova ovaj put. Četvrti protivnik je bilo Olimpija, pobeda od 2-1. Docić je postigao odlučujući gol u 92. minutu meča. Prethodni Jovanović doveo vojstvo Čukarički u završnici prvog polovremena. I ovo je peti protivnik, dakle Aždo, takođe ozbiljna ekipa. Igra se sve vreme, nema praznog hoda, ono što bi se reklo. Tako da 1-1 sasvim korektan rezultat u isto tako korektnu igri. Jakov je uzat u loptu, ali tu je Nadija je. Sam proti dvojce. Nikčević je napucao Lukića. U 45. minutu meča. Drugo polovremena, hoću reći, to je s 90. minuta meča. Dakle, sve u svemu, mislim da je šef stručnog štaba Čukarički Đorđević može da bude sasvim zadovoljan sa svojim pripremama. Imao je 32 igrača ovde, 28 u polju, 4 golmana. Imao je priliku da vidi na delu sve igrače, one koje zna dobro iz prošle sezone ili omladince, neke koje nisu imali toliku priliku da igraju. Tako da sve u svemu, uz korektne rezultate koji su prilično nebitni u celoj priči, ali znači kada pobedite, glupo je da izgubite sve utakmice, da kažete stigali dobro. Mislim, to je nemoguće, ovo je idealna varijanta. Em su zabeležene pobede i ovo je jedan nerešen rezultat, em su igrači odigrali sasvim, sasvim korektno. Dobre konkurencije u timu, ima tu dosta igrača na koje može da se računa. Tako da sve u svemu, čini se da će pripreme dobiti jedan apsolutni plus u očima trenera Čukaričkog Đorđevića. Sudija Šmajc izgleda će produžiti bar jedan minut ovu utakmicu, iako jedni i drugi čekaju da se ona završi. Kontra, Aždoda. Lukić. Da vidimo da li će možda ovo moći da bude neka prilika za Čukarički. Čolović. Kovač. Odlična lopta Kanadije. Evo da vidimo sad, ovo može da bude dobra prilika za ekipu Čukaričkog. Izbačena lopta. Bar. Jakov. Nadije je bio odličan u defanzivi. Radojičić, Jakov. Igra se i dalje. Jakov. Sudija gleda na sat, već bi to trebalo bude kraj ove utakmice. Dobra intervencija odbrane. Tamo su štoperi u poslednjih 20 minuta, Drezgić i Radojičić.
I to je kraj. Dakle, poslednja utakmica na priprema fudbalera Čukaričkog ovde u Sloveniji, 1-1 protiv Aždoda, jedini gol postigao je Šapić. Prijatno. Strelac jedinog gola u duelu protiv Aždoda je Stefan Šapić. Aj na početku komentar kompletnih priprema i na kraju ove poslednje utakmice koja je ono, jedva čeka da idete kući i tako dalje i tako dalje. Pa dobro, sigurno da ovaj početak priprema u Beogradu je nešto što je bilo značajnije, ono gde su bili jači trenizi. Od kad smo došli ovde na Bled, imali smo te utakmice pripremne gde stvarno ni nema toliko baš prostora za neke jake treninge. Tako da ovaj, što se tiče utakmica, Mi smo Čukarički takav klub da i pripremim utakmicama važan je rezultat, tako da ovaj ostvarili smo 4 pobjede, ovaj peta utakmica je nerešena, tako da mislim da možemo kući da odemo sasvim zadovoljni. Ovo je poslednja utakmica jako nezgodna, već ste umorni da čekate da idete kući i uglavnom su to uvek najbolji protivnici, to je praktično neka vrsta generalne probe. Čvrsta utakmica. Mislim, ova ekipa je bila treća u Izraelskoj ligi, takođe igra u Evropu. Jeste stvarno dobra ekipa, ovaj, kompaktna i fizički su jaki, i trkački, moćni, tako da, ovaj, eto, što se kaže, ovaj, na priprema sustigne umor, teške noge, tako da, ovaj, stvarno teška jedna veoma utakmica, ali eto, uspeli smo i to da izvučemo ovih 90 minuta, tako da pomenem opet, možemo zadovoljni da odemo kući. Koliko si dao prošle godine golova? Prošle godine 4. Ja ste prozvao 2 minuta pre gola koje si dao, pošto si već bio u fazi ovaj, napada posle prekida, ali u svakom slučaju si dao u sledećem napadu, tako da je to već ono uigrano. Docić, lepo si ga stavio, baš pod prečku. Jeste. Ovaj golman je visok. Da, baš ovaj, i na terenu prethodne, imali smo još jedan pre gola, taj prekid, ovaj, gde mi malo falilo, zakačim baš kažem Doci, ovaj, malo mi je falilo i eto gde je sledeći prekid, ovaj, gde me pogodio stvarno izvanredno i gde sam ja prosledio. Da. Dobro iskorigovao. Jeste. Dobro, sledećeg petka, da ne poveruješ, već sledećeg petka počinje prvenstvo igrati s Voždovcem. Da, eto, već je, brzo prolazi vreme, tako da već ovaj, za nedelju dana dolazi Voždovac, tako da polako ovaj, imamo, sad da dođemo u Beograd da se odmorimo par dana i onda da se okrećemo Voždovcu, da pripremamo to kako treba i da započnemo sa pobedom. A Azerbejdžanci? Pa sigurno da i o njima mislimo, ali kažem, moramo korak po korak, bitna je i liga, ovaj, tako da Čukaričkom su svaki godin ambicije Evropa, tako da ne možemo da izostavimo ligu, tako da ovaj, prvo idemo na Voždovac, pa onda možemo na Azerbejdžance. Ti ćeš sigurno biti jedan od štopera koji će biti stalan, imaš dvojicu mlađih, Itana Sijevića, kako se nema na tvoje godište isto, je li tako? Da, on je moje godište, pa što znam na šefu da odluči ko će da, ovaj, da počne, ali eto, tu su dva mlađe igrača gde stvarno sjajno napreduju, gde slušaju stručni štab i tako treba da nastave. Hvala puno, bio je to Stefan Šapić. Puno sreće.